Ja kao menadžer projekta, kao glavni krivac za kompletan uspjeh ili vidjet ćemo možda neuspjeh svega ovoga, bih vam poželio dobrodošlicu i zahvalio bi se svim mojim, pre svega, saradnicima, bez kojih nikako ne bi mogao da završim ovaj posao. Zahvaljujem se na mnogo razumevanja i za shvatanje za moje stresove koje sam imao u toku ovih 19 meseci, jer verujte, mnogo toga treba uraditi da bi se sve završilo kako treba. Projekat koji smo imali je izuzetno kompleksan, sastojao se, ja ne znam tačno od koliko aktivnosti, to je više od 20-30 aktivnosti koje je sve trebalo dokumentovati, opravdati investicije, imali smo tendere, uspeli smo da jednostavno spojimo mnoge aktivnosti, te da imamo samo 6 velikih tendera. Bilo je to za nas veoma jak zalogaj, jer smo radili stvari koje u našoj zemlji, pa i šire, nisu baš toliko popularne i ne zna se baš kojim putem se treba ići. Nama je uzor za GIS možda neki gradovi iz Amerike ili nekoliko gradova iz Evrope i na osnovu njihovih iskustava smo probali da osmislimo priču i da vidimo kako bi to u Pirotu trebali da realizuju. Exchange je takav projekat koji zahteva da izaberete partnera iz Evropske unije ili nekog iz Srbije. Lutali smo i tu u početku i na kraju smo uspeli, zahvaljujući predsedniku opštine, da se spojimo sa gradom Subotica, koji je bio lider u GIS-u, koji još pre 20 godina prikupljao podatke. Oni nisu imali pravi GIS pre 20 godina, ali su imali ono najvrednije, imali su podatke. Prikupljali su podatke o svim geografskim celinama u opštini Subotica, tako da smo kod njih mogli da vidimo kako su krenuli, gde su problemi, koji su bili uspesi, kako može lako da se dođe do nečega. I na osnovu toga smo i mi malo i modifikovali i uz pomoć stalne konferencije gradova smo se odlučili za ovakvu koncepciju kako smo odabrali. Posle susreta sa Subotičanima koji su nam evo, pre nekoliko dana bili u gostima, bili su ovde 3-4 dana i baš smo i dalje razmenjivali iskustva. Subotičani jesu bili zadovoljni, najavljuju oni jednu užu saradnju, da smo već dostigli neke njihove standarde. Jedino što nemamo toliko podataka kao što imaju Subotičani, ali znači već smo se pripremili, imamo podlogu, imamo softver kvalitetan, vidjet ćete već malo kasnije u detaljnoj prezentaciji toga i najavili su jednu užu saradnju da bi oni voleli nešto da se konsultuju sa nama, da će nam dati još neke stvari koje nismo ni očekivali da imaju i tako. Priča se nastavlja i ja se nadam da će sad u igru ući i naše javno preduzeće, da ćemo, osim toga što ćete vidjeti ovde na sajtu, od toga kako su bogati naši izvori, koliko je litara u sekundi na našim izvorima u Pirotu, ne samo gde su parcele, gde su kuće, gde su objekti, nego bi volao, ja više puta kažem, da znam i gde su kante za otpadke. Možda to nekome ne znači ništa, ali tu su kolege iz komunalca koji jednostavno mogu da daju radni nalog tako što kliknu na 2-3 ulice i napravi se radni nalog. Vidjet ćete malo kasnije u prezentaciji. Znači imamo jake alatke koje će nam pomoći da uđemo u 22. vek već, da imamo takav softver koji nije baš na našim prostorima odomaćen i nadam se da ćemo zajednički uspeti da realizujemo to. Ja i sama opština nećemo moći to da uradimo, meni je bilo potrebno i pomoć mnogih firmi koje su učestvovali na tenderima, koje su dale stvarno jak doprinos svemu ovome. Potrebni su mi bili mnogi ljudi iz opštine, nažalost nisam sve mogao ni da pozovem. Saradnja sa javnim preduzećima je bila ključna, nadam se da ćemo tu podići nivo saradnje i da ćemo sad ući u taj novi način
razmene podataka. Svako javno preduzeće kaže, meni trebaju oni podaci, naravno koji nisu njihovi, ali da bi vi dobili tuđi podatke, morate da unesete svoje. Znači, to je ono što ćemo se truditi, računam tu na nevjerovatne stvari, na zdravstvo, na... Znači, sve mi možemo to statistički obraditi i zašto je to lepo? Pa lepo je kad investitor vidi naše mape na našem sajtu, kad vidi gde se nalaze izvori, kad vidi da je ovo bogata zemlja, kad se vidi da smo uredna opština i da znamo čak i gde nam se nalaze kante za đubre, da kažem. Znači, mnogo tih ozbiljnijih stvari možemo da uradimo i ja se nadam da ćemo uspeti kroz jedan zajednički rad i ja se uvek plašim unapred rada, ali kad prođe vreme i kad rezultati govori za nas, onda sam stvarno srećan.